Malo pre kad sam ulazio u vašu firmu, video sam onda na ulazu u pregled mesa kod svinja na trihineloziju, tako, tu su i divlje svinje, domaće svinje, kakva je tu akcija i da li pored pregleda mesa još neke preglede obavljate? Da, prošle godine smo uradili 5750 pregleda, što se tiče domaćih svinja, što je više nego 2015. Što se tiče divljih svinja, takođe smo uradili više nego 2015. Što ukazuje da građanstvo i ljudi su postali svesni da retko ko od njih uzima meso, da ga pre toga nije pregledao, što je jako pohvalno i dobro. Što se tiče drugih aktivnosti, radimo dosta, imamo prodaju, imamo apoteke, pokrivali smo sva sela i u ovim zimskim mesecima sela koja su najbliža obilazi veterinar svakodnevno. Što se tiče udaljenih sela, takođe idemo, opremljeni smo terenskim vozilom koje ide i u Gustušu, juče smo bili u Sinju Glavu, danas treba da se ide u Gustušu. U principu, znači, radimo, mislim, stvarno dobro, moram da kažem to da... Kada je reč o pregledu mleka, kakva je tu situacija? Da, počeli smo od prošle nedelje da radimo i pregled mleka. Svi vlasnici koji stavljaju mleko i mlečne proizvode u promet dužni su da obave pregled mleka kod svojih krava, i to dva puta godišnje. Mi smo krenuli sad organizovano i tako ćemo da nastavimo da radimo jedan pregled u januaru i februaru, drugi julu i avgustu, i mlekare naređuju njima, ali da ne bi dolazili do toga i da se prave propusti, mi ćemo nadalje da vodimo evidencije tome kada smo radili i kada opet treba da idemo. Šta podrazumeva pregled mleka? Pregled mleka podrazumeva da znači da u mleku nema bakterija i stomatskih ćelija preko dozvoljene granice. Kada mi pregledamo mleko i kada potpišemo u mlečnoj karti da je mleko ispravno, mlekare su sigurne i građani sigurno imaju zdravo mleko. Kako se reguliše vaš posao, mislim, oko naknade? To plaćaju sami vlasnici životinja ili se drugačije reguliše? Pregled mleka plaćaju vlasnici. Cena pregleda za jednu kravu je 300 dinara, to napominjem je isto cena od pre nekoliko godina. U zadnjih nekoliko godina nismo menjali cenu ni za jednu intervenciju, ni za jedan pregled, jer svesni smo koliko je teško biti stočar i poljoprivrednik, tako da pokušavamo sa naše strane koliko možemo da ne podižemo cene i cene ostaju do daljnjeg na istom nivou.